questo.
Jare. I tako vam ja kažem, ljudi, muke žive. Danas smo nas trojice izašli malo u prirodu da uživamo. Poslužio nas je dan, standardno planina Cer. Malo smo tu radili nešto, uređivali neki kamp, sređivali meso, napravili ove naše ražnjiće, stavili malo da se peku. Luko. Tako da, danas dan za uživanje. Ćao. Ništa ne, ništa.